Dobar dan, dobrodošli. Danas ću igrati Paladins. E sad, ovdje imam hrpu ovih heroja, čak nisam siguran da sam ih sve kupio, mislim da sam čak neki dobio. Kaže nemamo damage, tako da ću uzeti. Vidio ovo, ko je ovaj? Viktor. Promijenio mu izgled. Toliko dugo nisam igrao. Ajde uzet ću njega. Ne znam kog ću iskreno. Više nije onako izgleda, ništa ne izgleda onako kod je uspio iz Rusije. Ali glas mu ostaje isti ako ništa drugo. Viktor mi je najsličniji onome Soldieru 76 iz Overwatcha. Najsličniji, ne isti, samo najsličniji. Znači, da li sam ja tu, imam su ikonu, imam, da, Viktor. Ovo je 8 level, valjda s njim, ako se varam. Što imam, nemam ništa da sad mrdam u oko. Naboj 3, brz... Dobro. Iskreno, ne znam što da uzmem. Tako da ću uzeti ovo. Ovo... Neće niće da... Ova puška je sad puno već nego što zapravo bi imao prije. Ček, ček, šta? Ja, stisno shift, to se nakače na konja. Ko je ovo čeče? Sad zamisli, ja sam ostao bez konja, a dobre. Shift čini se za konja. Brzo je. Nije. Trči. Ovo su donete, ili jesu čak maksimum za dalje. Dobro, Slade, znači da sam baš ja nju riješio. Čekaj, šta ja imam? Aha, gledam sve ove. Nis. Gdje je nesto? A ona ima odmah telepata, stvaram. A i ova Vivian je dosta ubojica. E da, dobro je skupiti teme. Uzet ću... Može mi bo. Ček, imam za još nešto, a? Šta je ovo? A ne, to je bez veze. Nisam svira koliko mi je cooldown na ome Q, to jest granati ono suče. Mislim da sam imao cooldown, nisam njegov. A i ova isto je dosta ubojit, ova Miv. Bamo AFK! To ona opet, pa da. Baš da ti reći Vivian. Malo sam trzao, šta li? Ko je ovaj lik? To je neki novi čini se. Nisam dugo igrao ovu igru. Tako da nam pojma iskreno. Ko je šta je za sve. Ti mene od tebe. Ne, drugi je mene. Znači ti si neki stanovnik, neki, ne znam kako se zove, nisam čitao imena. Ovo je ona Miv, a ovaj, no pojma, ovo je onaj Kruger. Tebe ne znam ko si, isto.
neki sa 10 mirse, neki sa nekim granat launcher ako hodim, valjda. A zabrat sam da on ima onaj reflection. Evo ga, ovaj su pokrenio. Dobro sam imao moje, dobro sam imao moje ulti. To je neslo samo. Joj, taman si našla good night, reći. Tu nema ovoga da je, da, barem za raskod ovoga ovrača, on je ovoga, vidio ovaj neki pit. Vidi, da to prvo je pilića. Ma hoćeš mene, a? I ovaj me skundačio. Prvično sam sira, baš sam pogledao. On ima baš taj spell, ja mislim, za kundačanje. E da, item. Skoro sam zabravio. I... Može je bilo brže. Ona ima štid, da bore je sam. An enemy is unstoppable. Enemy killing spree. E, morat ću potrebiti toj ulti dok nije istako ovaj arpijac ostaje. Taj štite OP jebote, ale... Ima još ove neke puce sa strane. Ne da nam pušat. Kome riješio čovječe? Neko skroz grobo, nije. On je. Ali kamera dobro nekako u nekom crnom kutu, kako se kaže, pokazana kao da je neko drugi zapravo. Ja, mislim preskočio to. Drugi meč ima psovka. Kako je išao? VVGS. Može, V, V, G. Video nije htio, V, V, G, T. Ja ne znam, ovaj lik tenka, šta ovaj, ovaj ispred mene. Šta sam sad napravio? Opet ovaj flicker. Enemy
Pa valjda je taj tank, ja ne znam, taj, no, taj ja, za mene novi lik. Ili tamo čovječ, ne da zovu. A opet imam ulti, dobro. I baš mene, a? I nikog drugog, sigurno, a? Da, da, to što kako rekao, nikog samo mene. Mogu bi još jednu partiju snimiti. Šta, sti napravo, a? Ubao nekog tamo, nisam ni vidio koga. I ovo je... Ovo se borao protiv mene, ja mislim. Šta je sad za ovaj dolaze? Rekvele, aj baš da im možda imam te likove, ja nešto ne znam iskreno, jel store, gdje je to zapravo? Već naš. Team deathmatch, team deathmatch, šta? Ja imam Rukusa, ne znam odakle, nisam ga sigurno kupio, samo eto. Ja ovaj, mislim da je to taj novi, jel? Je, dobro sam rekao da on tank. Za Chaffer nada, njega znam najbolje. Što je ovo? Šta? Morat ću pogledat vlastiti video da, da vidim šta je, to, šta je opisao. Nisam stigao ni pročitat. Your champion, melt in my presence. Champion, valjda, njega čovječe, kako će on njega, ovoga, auto prisvać items, može, može, može. Šta je ovo sam bio, neko izašao. Što sad čeka? Kod... 1, 2, 3, 4, 5, ja li isto 5, a? Da. Čekaj, loading. Kaki loading, čovječe. Ja zamisli. Još gledam šta se toliko dugo čitao. Ajde da promijenim ovo ikon ako ikak mogu. Ne, avatar, ajde. Samo ovo. Kako se uopće osvaja drugi avatar, ja nemam pojma. Evo ja sam označen ovdje. Šta sad? Ako sad ne... Mislim da, mislim da ću prekin snimati zapravo. Čekaj, gdje se to prekida traženje. A, mislio sam snimiti još jedan game, ali čini se ništa od toga. Uglavnom ovoga, ako vam se svidilo, aha vidio ovo, ovo sam dobio. Uglavnom ako vam se svidilo, ovoga, prepatite se na kanal i ostavite like. I vidimo se kod drugog video. Ćao, čao.